mi sjeda smo unutra, kafe pije smo i ta je srednjata ćerka vika nešto od tamo. Ja iskočim na dvor, što je gore, reče, od gore na rit plamen, reče, čat ide. Od kudebe, iskoči ja, gledamo druge strane, kad gledam ga ono zgora čuri. Čure do rit da se kači. Kad iskoči na rit, pa kad se durnaja jedan silan oganj, vetar ono, projde jedan jazik tako gore, a rekla ne je strašno. Ali on drug jazik kad hvati od tuda, pa kad dojde od deka, ta kuću mojita, pa na ćerkete ovamo lom napravi, ono mnogo i njima uništi. To je na sretnju tu ćerku, pa Boga mi štetu ima. Ja račun na 10.000. To je baš granatno. To je mnogo, pošto renoviratuju kuću tamo i sve iz nje, šporeti, frižderi, nema što nije iz nje, tamo sve tetuje tije, ono, rabote, kazani, ne možete da znam već što ima već u toj baraku. Ali mene, ja, hvala Bogu, ne popušti snagu, državu okolo moju kuću, oni svi vi kaže, begaj, ona dojde da me vleče, kude idu kad kuća mi je tu je, nemam kude da idu. I ja se zadrža, gasituje, ono je, sve koliko moga gleda bandera da se ne zapali, da se od te nadle se neko pališe i deše, deca gasija i te bandere nadle. Ali u celinu ja sam hvala na Boga, a deca malko nastrada što da ih pravite. Pa i to je Božja, nekoja sila li je, ljudska li je sila, važno što bitna. Što da ih pravite. Si isplašite li? A, to se znaje, Boga mi, oni ljudi vikao, ja malko sluze teče od nervoze, od straha, ali dobro, prokaramo. Pristigne li pomoć da brzo? Abe, vojš da reći sve projdelo do deka, kad već se zapališe ovamo decata, tak stih dana požarna, gasijar ne moga da ugasi, vikaše druga dojde požarna, pa i ta isprazne, pa cisterna dojde sa vodu. 3 požarne li imaše ovdeka i cisterna plus, ali ljudi gasiše koliko mogaše, ne može, to je, kad se zapali, to nema što ne ima. Celu kuću je renovirana u Pukovsku, sve prozori, vrata, svi se izvadene, to je logija, to je sve izvadeno, tu je tureno. Kad se zapali, to nema gasenje. Pa gorivo ima za kultivatore, za tije trimerica, za ulje, to kad se zapali, kad ljudi, strašno beše, strašno, oganj, golem, plamen, da ide 3 metra sigurno je visinu iši. To je od goran put do doljan put, dole trvca i dole sve izgorelo, na doljan put. A da je, Bog te ga čuva, ti vikam. Ali ljudi se dobro, živi, zdravi. Ono izbevaše, svi izbevaše. Žena mi i ona, nema niko. Ja sam se vrtu tu i gasi, ovo sve izbeva. Tu je Nikola imaše jedan motor. Oni ga parkirali dok on oganj, put dojde i od kola do zgora. Prvo doše izmaktaši kola, ali ne izgorele ništa. I motorat prvo tu otkaraši. Sve su bile dole kola. Narod je malo mnogo. Onda svi vodu traži. A voda struje nema. Mi smo na struju i nema. Ali dobro. Ja imaš oko 700 kila vodu na točenom brinje. Ja sam pa čekaj ovo da će dojedan dan. Ovije što žneje, ovije mnogo visoko žneje. Ali trava golema, mnogo visoka trava. Nema spazbe, to je sila Božja. Vetar sila. I dobro. Koliko godina živijete tukaj? Se slučilo li nekoga Pa 50 godina živu. Takav požar? I malo, ja sam gasio, do gore do kude se gleda, ja sam se spupu išao moju prskavicu. Imam 2 brenera na njuma, gasu. 2 put sam me zatečale ovija požarnikari. Jedan put tam gore me zatekoše kude gasu, jedan put ovamo kude nije bagnem, tu je vikendice. Zatekova me kude gasu. Ko je vikao ovo ugasio? Pa ja vikam što? Ti ovo sve se ugasio, sve. Vikam ja sam ugasio. A lal da ti je, svaka te čast. Ja sam dosta uporan na tije ravote.
kad nešto treba se spasi, treba se raboti, treba. On neko mora da se uloži. Pa sa ko stigne. Ali, dobro, ja sam srećan što sam fino pominaja, za deca mi je mnogo žal, mnogo štetu ima.